Vlada Srbije bi danas trebalo da razmatra kvote za upis budžetskih studenata na državnim univerzitetima u narednoj školskoj godini. U međuvremenu opet se aktualizuje problem visine školarina, jer je pet fakulteta Beogradskog univerziteta zatražilo povećanje koje pravdaju pre svega poboljšanjem kvaliteta nastave. Vest o mogućem povećanju školarina studente je zatekla u situaciji kada im i onako svaki dinar znači. Kažu da ne vide razloga za povećanje. Ja sam lično samofinansirajućem, ali ne mislim da bi bilo ko u ovom trenutku, s obzirom na stanje u državi, mogao da priušti sebi da plaća veće školarine, posebno ne studenti. Mislim da ne bi trebalo da povećavaju školarine, pogotovo ako imaju plan da povećavaju postotak visokoobrazovanih ljudi. Mislim da je to potpuno pogrešan korak. Mislim da bi trebalo povećati kvote na budžetu, ali to sad sve zavisi od njih. Na budžetu sam. I nadam se da će biti na budžetu sledeće godine, ali opet ovo mi dođe kao neka šok vest. Dekan elektrotehničkog fakulteta kaže da je na tom fakultetu mnogo veći broj studenata na budžetu, ali i da će, ukoliko do povećanja školarina ne dođe, najveću štetu imati upravo studenti. To je u stvari povećanje 11% u odnosu na stanje od pre dve godine. Inflacija je samo u prošloj godini bila negde reda 12%. Imaćemo manji standard nastave, nećemo kupiti neku opremu, nećemo renovirati neke prostorije koje čekaju renoviranje. Povećanje školarina za samofinansirajuće studente zatražilo je 5 od 31 fakulteta univerziteta u Beogradu. Umesto dosadašnjih 147.000 dinara, školovanje na DIF-u bi poskupilo na 165.300 dinara. Šumarski fakultet tražio je povećanje za 5.000, a pravni za 6.000 dinara. Povećanje je tražio i ETF, i to sa 81 na 90.000, a na smeru za softversko inženjerstvo za 21.000 dinara. Fakultet političkih nauka tražio je povećanje tako da na svim smerovima školarina bude ista, i to 98.000 dinara. Povećanje školarine tražio i Geografski fakultet, ali se u međuvremenu posle preporuke Ministarstva prosvete od tog zahteva odustalo. Recimo, cena lož ulja je samo od oktobra do januara sa 76 dinara po litru skočila na 96-97. A mi jednostavno imamo dosta prostora, trošimo dosta električne energije, trošimo dosta lož ulja, a takav smo fakultet da jednostavno vrlo često koristimo i usluge prevoznika. Ministar prosvete Žarko Obradović ranije je najavljivao da će predložiti fakultetima da školarine naredne godine ostanu na istom nivou kao i ove.